draga deco, dragi roditelji, drage kolege i svi prisutni. Dobar dan i dobrodošli na još jednu završnu manifestaciju učenika 8. razreda pod nazivom Plesom do mature. Danas je u školi Vuk Karadžić jedan poseban dan. Ne samo za učenike 8. razreda, nego za sve koji u ovoj školi rade, zato što ispraćamo jednu sjajnu generaciju osmaka sa željom da su nam živi, zdravi, da im se sve želje ispune, da upišu školu koju žele i da nam se uvek rado vraćaju. Ono što je važno i što je bitno, a to je reći da je učešće u ovom programu uzeli skoro svi učenici naše škole. Ne samo učešćem, nego radom, bodrenjem i pričom da ovaj ples treba da traje. Danas prvi koji će vas pozdraviti i koji će otvoriti ovaj svečani dan i obeležiti jesu naši predškolici. Ja moram da vam kažem da mi je posebno drago da njih pozdravite ih, molim vas. To su naši budući prvaci. Oni na najbolji način pokazuju i sebe i svoje vaspitače kakvi će biti kada budu naši đaci. Hvala vaspitačicama, njihovim Vesni i Ani, što su sve vreme uz nas, što se svaki put odazovu i što su uvek tu kad god nam nešto zatreba. Posle naših predškolaca, posebno želim da naravno istaknem nekoga koga bez ovaj ples i cela ova priča prosto ne bi bilo moguća. To su naši pre svega roditelji. Jedan od tih roditelja je i Miša Mičić, koji je ovde prisutan i koji vodi ovaj divan RMP i našu decu uči da plesom i igrom može se kroz život. Hvala njemu što je u proteklih mesec dana zajedno sa našim osmacima vežbao i učinio da ovaj dan u našoj školi bude potpuno drugačiji. Pored RMP-a, naravno velika zasluga za ovaj ples pripadaju i razrednim starešinama osmog razreda, a to je koleginici Dragani Pakić i Tanji Živanović. I ono što moram da kažem, naši osmaci ove godine mislili su da oni to neće naučiti, da neće moći, ali su pokazali kako slogom i radom mogu sve. Pored njih, želju da ih danas pozdrave, ima i naš kud mladosti Stepanca. I posebno mi je drago što su oni danas tu, jer su to takođe naši bivši i sadašnji đaci. Uvek su tu, uvek učestvuju na našim manifestacijama i nama je to posebna čast i drago da kada ih pozovemo, oni uvek su tu za nas. I naravno, na kraju, htela bih još da pozdravim sve one koji danas učestvuju u ovoj priči, sve roditelje, sve prisutne koji su odvojili vreme da dođu. Naravno, ja bih istakla i roditelje koji nemaju učenike u osmom razredu, ali su tu sa nam. To je Dejan Tijodorović, koji uvek tu kad treba nešto da nam pomogne, i deci i školi. Zatim Srđan Lesendrić i Foto Šaksi, koji je uvek tu kad god je neka lepa prigoda da se obeleži i da to ostane. Naravno, pozdrav i televizijama i medijima koji su danas sa nama. Sa željom da ova manifestacija potraje, da nam osmaci budu zdravi i srećni, da generacije koje dolaze, dolaze i rado nam se vraćaju, neka su nam živi i zdravi i neka ovaj maturski ples počne. Thank you.
čast da najavim sada one zbog kojih smo se i danas okupili. Molim vas, pozdravite naše divne osmanke. Thank you.
šeć na srce i jedno ćeš mi dan. Kjetle čeći češnić, radit se pa zemi, vaši ruko biti, za ljubav nam dan. Vaši ruko biti, ali slovo ne biti, osim ruke ja, za četanje, visoki ti već, za plesanje. Thank you.
pozivam sve učestnike ovdje kod moderatora da uradimo jedno zajedničko slikanje, a posle samo maturant. Ajde, svi učestnici, folklor, kor, pesači, maturanti da dođe ovdje i da se lijepo slikamo. Ajde.
drugom i sere na sunce po selu šeću. Ja sam selica, majko neka, sretnem lajču. Da je to sudbina, niko zna šta je, kad se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Moji su drugom, žestoki momci, velikog srca. I kad se pije, i kad se ljubi, i kad se puca, gore na Njeske do Australije, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, i još mladi na sto, da je pesme i vina, i da nas čuvamo, da su najbolje žene, uvek pored nas, jer ovaj život je kratak, i prozumi za čas. Ajmo! Za moje drugove, ja molim vetrove, za puna jedra. Puteve sigurne, a noći zvezdane, jutra vedra. Da li to sudbina, ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesna i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas, jer ovaj život je kratak, i prozuji za čas. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesna i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas, jer ovaj život je kratak, i prozuji za čas. Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. I ja sam selica, pa i ko neka, sretnem u letu. Da li je to sudbina, i ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi. Uvijek se završi s nekim od naših pesama. Uvijek se završi s nekom od naših pesama. Ajde, još jedan veliki aplauz za 8 godina. Generacija 03 završava misiju, hvala. Dobro, to bi bilo to, hvala, znači još jednom svima koji su podržali ovaj vreme za maturu, znači ovaj ples, tako da u svakom slučaju gledamo da svake godine bude ovako i bit će sve bolje i bolje. E sad, svi polako u učionice, pa se vidimo.